Evropa se dosta bavi poslednjih godina, naravno, ujedinjenje te evropske ekonomije je dosta teško na pitanju kulture i Evropa je na kraju čak donela odluku da izuzme kulturu iz tih ujednačavajućih zakona i obaveza da se sve uklopi jedno s drugim, baš zato što postoji ne samo interes nacionalnih kultura da čuvaju jezik, da čuvaju običaje i da čuvaju neke stvari koje nema razloga da se gube u globalizaciji, nego postoje regije koje takođe imaju svoje kulturne neke prava i zahteve i želje. I Evropa je na neki način organizovala čitav sistem podrške i sufinansiranja nacionalnih produkcija. Tako da će kod nas, mi spadamo u te zemlje koje kao mala zemlja koja ne može da konkuriše velikom svetskom filmu i da kompenzira sve svoje troškove na domaćem tržištu. Mi spadamo takođe u zemlje kojima će se tolerisati to što će finansirati, sufinansirati i dotirati nacionalnu produkciju filmova. To je dobro za nas utoliko što smo onda slobodni da radimo kreativnije filmove. Ne moramo da mislimo, možemo pustimo neke trilere i Matrixe i sve ove uzbudljive, fantastične filmove za tinejdžere, koji se nameću svim gledalcima od 5 do 105 godina. Ali, znači, taj sistem po kome dotacija je nešto što je neophodno u određenoj meri, će nam pomoći da idemo na ambicioznije projekte koji ne moraju da misle, ono, dok ga radiš, ne moraš da dan i noć misliš da li će svaki dinar da bude vraćan. To je pogotovo važno za mlade ljude, talentovane, koji, recimo, još nisu sasvim ni pronašli načina da artikulišu sebe i posle izvesnog vremena čovek nauči da napravi i kvalitetan film i da ljudi hoće da ga gledaju i da kupe karte. I znači u tom nekom prostoru naš film treba da se razvija i trebalo je da dobijemo i neku zakonsku podršku u tome. Za sada to u stvari još nemamo.